Ćao žene, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam video Utisci i noviteti. Nešto od ovoga ste već vidjeli prošle godine kod mene na kanalu, ali kako je došlo neko lepo vreme i kako je konačno granulo sunce, tako sam ih vratila u svoju upotrebu, pa hoću malo da popričam o njima i da vas podsjetim. Ma da verujem da po onome što ste mi slale na Instagramu DM-u veoma dobro znate o čemu pričam, imate iste proizvode. Ovaj video čini mi se da nisam radila oko 2 mjeseca, tako nešto, i favorite nisam radila 2 mjeseca, pa sam podelila da je pola ovde, a pola ćete da vidite u favoritima, da vam ne bi preslikavala iste proizvode i pričala 300 puta o istim stvarima. Vidjet ćete zašto su favoriti favoriti, a zašto je ovde ostatak Utisci. Svakako ih imam malo manje, čini mi se, od favorita, tako da ukoliko vas zanima šta se to novo nalazi u mojoj čarobnoj korpi, koji inače iz IKEA, ako vas zanima, ostanite sa mnom do kraja videa. Prve stvari o kojima hoću da pričam je i potpuno novi brend na tržištu koji možete naći od skoro u Ultrasan radnjama. Ako ih nađemo online, ostavit ću vam ispod. Jedno je mleko za kupanje, drugo je Aloe gel formula za sve tipove kože, kremica. Hajmo prvo od ovoga. Imam 50 ml i sa ovim sam šminkala kaju. To ćete gledati u videu make-up look koji vi niste birale. I vrlo, vrlo lepa stvar. Ima vrlo čudan miris, u smislu ovako prvo izgleda. Znači potpuno je gel formula. I nema onaj klasičan efekat vode. Osjeća se onako da je vodenija. Ali znatno manje od recimo Višijevog Mineral 89 ili Hada Labo ili tako. Eto, otprilike to neko poređenje da vam napravim. Veoma se osjeća tekstura i veoma se osjeća biljčica. Ništa agresivno, ništa prenapadno, ali po mirisu znate da se radi o biljci, u ovom slučaju o aloji. Ne hladi, mislila sam da će da hladi. Vrlo lepo zagladi kožu, ima taj neki svilinkasti moment, ali daleko manje nego što imaju klasični silikonski primeri. Divna stvar za isprobati i vrlo je rado koristim od kada sam je dobila, što ispod šminke, odnosno kao primer, što ovako kremica u toku dana ili uveče, ako neću da stavljam onu tešku Višijevu koju znate da obožavam, koja mi je još ostalo, vrlo brzo upija, vrlo se brzo suši i dobijate onaj efekat da klizi, kažem, za sve tipove kože je, te ukoliko je neko do sada probao i ima neke utiske o istoj, neka mi piše ispod, meni je za sad sasvim pristojna i u redu. Sljedeća stvar koja sam bila ubeđena kada sam dobila PR paket da će biti u favoritima je karamel mleko za kupanje i ima 300 ml i ovo je slana karamela, mislim da je ovo, da, slana karamela i ja vam ne mogu da opišem kako ovo miriše. Nadam se da vi vidite, možda i ne vidite, previše je zabljesnulo svetlo. Ja sam očekivala da ću ja ovo popiti u ogromnim količinama samo zbog mirisa. Divna ambalaža, izgleda kao ona američka mleka kad im donose ono što im ostavljaju otprilike ispred ulaznih vrata sa novinama. Ja ne mogu da vam opišem ovaj miris. Ovo je da uzmete i da popijete, kao oni makaronci što imate da kupite slana karamela. Bukvalno tako miriše, mislim da je bukvalno takvog ukusa. Međutim, tekstura je nešto što meni definitivno u ovom proizvodu nikako nije prijalo, za razliku od jednog koji ću vam pokazati u favoritima, zato što je ovo, sama reč kaže, mleko za kupanje koje ima tako neku malu, blagu penu, ništa. Ipak, ovo je dobra stvar. Da ono kad se okupate pa pređete sa ovim, bar za mene, bar što se mene tiče, ja kada su bilo kakve vrste kupalica u pitanju, zaista volim da to ima penu. Ne mora da ima preagresivnu penu, može i ta neka blaža, fina, okej, ali previše mi ovo razlači se po meni, jednostavno ne, za kupanje ne, kada bi ovo bilo mleko za telo, bio bi moj favorit godine. Ok, sljedeća stvarčica o kojima hoću da pričam, hajmo da pričam o Ofri, zato što tu imam negde najviše stvarčica. Prvo i osnovno što sam uradila, naručila sam konačno set koji u tom momentu bio dostupan na našoj Ofrinoj stranici. Kada kažem našoj Ofrinoj stranici, to vam veoma često ponavljam, čisto da ne biste brinuli, da ne biste imali neke dodatna neka pitanja, odnosno neke enigme. Sajt sa koga ja poručujem, odnosno Instagram stranica, je potpuno validna, potpuno, ljudi su distributeri. Dugo nije bilo seta od Niki Tutorials, highlighter, naravno, totalno u njenom duhu i maniru, i 3 karmina. Ja Niki pratim, ne sad nešto potpuno fanatično, i od svih ovih nijansi, meni se nekako sve pa čini
da je ovo Niki ili eventualno ovo, ovo nemam predstavu kako je dospelo kod Niki u set, no hajmo redom. Znači, highlighter, Every Glow čini mi se da se zove, jeste, i tri karmina dolaze u setu, akcijska cena je bila 5.900, toliko sam ja platila. Hajmo da krenemo od karmina, ovaj trenutno imam na usnama, te vam neću raditi swatch, divanje, metalik je potpuno mat, kao što se nadam i da vidite, znači otporan je na poljupce, a potpuno je metalik, ima taj metalik finish, ne mrda nigde, kao što vidite, ne zateže mi usta i ne pravi mi one borice. Njega sam jedinog isprobala. Sljedeći koji imam izgleda ovako, Nude Potion, nešto između roze i, da, više roze kad se namaže nude rozikasto. Ovako izgleda, divne mirise imaju, odlična nijansa da se precrtaju usne i Spell je posljednja nijansa koja izgleda ovako i koja nikako nije moja šolica čaja. Također metalik, također se suši lepo, odnosno suši se, bude mat na usnama, ali da taj tu metalik završnicu, izgleda ovako i ne znam, ovo je nešto što ja generalno ne nosim, možda će poslužiti super sad za laptop, tipa za neko fotkanje ili nešto tome slično, ali ovako da izaberem ovu nijansu i da pođem kao negde u grad ili nešto tome slično, neki event, sastanak, šta bilo, ja nisam sklona ovim nijansama, ali to je bio prosto set. Mislim da se akcijska cena jako isplati, s obzirom da je Ofra prilično jači brend sa cenama, te jedan karmin, ako se ja dobro sećam, kada sam ih prošle godine naručivala, bio 1800 dinara, 5900 za sve, još popisano, je zaista sjajna stvar. Fino se suše, ravnomerno se skidaju, morala sam ih istog momenta skinuti jer nastaje haos ako ih ne skine. Sljedeća stvarčica zbog koje sam ja, da se mi nalažemo, prvenstveno kupila set je njen highlighter, koji sada imam na licu i uglovima očiju, više namjenski proizvod kao što generalno Ofra ima. Imaju tri nijanse, znači ta neka bronzana, odnosno ta neka, imamo tu neku perla belu, školjka belu, pa onda ta neki šampanj vanila i bakarni. Bakarni jedino nisam probala na licu, zato što mislim da će znatno bolje da mi se ponaša kao senka na očima ili uglovima očiju. Suviše smo mi žene sa Balkana svetle za ove nijanse. Jedino ako baš budem pocrnala tokom leta, mada kako je leto krenulo i ja na bazen, nikako, daj Bože da imam nijansu tamnije od ove što sada imam. Ove dve stačice sam mešala, znači ovaj i ovaj, po sredini sam uzimala četkom i to je ovo što trenutno imam na licu, neverovatan je sjaj. Kamera još, mene duša zaboli koliko kamera upije i ubije boje, ovo je jedno savršenstvo, ovo je jedna divna mazna tekstura, presavršen je, pazite da ga ne povredite, ja sam ga noktom probala ozbiljno. Hajmo sada da delujemo. Ajmo da delujemo, to je ipak svakako mnogo bolje nego da ja pričam. Vrlo se malo truse, gotovo su putarasti. I hajmo svočeve, molim lepo, ovako izgledaju. Savršeno se blendaju, jako su mazni i možete ih razblendavati do mile volje. Zaista divna, divna tekstura koja ni u kakvom slučaju neće isušiti kožu zato što je na granici sa putarastom. I ovaj poslednji koji ću ja da koristim, kao što rekoh, nadam se da vidite, za to nešto ako pocrnim ili definitivno na očima, izgleda ovako. Evo ga, pod ovim uglom, izvinite, moram da gledam tamo da vidim da li se vidimo u Houston, imamo problem. Znači, on izgleda ovako, savršeno razblendavanje, što se mene tiče, Niki uradila, da, zaista pravu stvar za strobingovanje celog tijela, dekoltea, zaista višenamjenski proizvod koji je meni savršen i on ima 10 grama proizvoda imate. Divanje. Eto, to bi bilo to što se tiče sajta, što se tiče Niki Tutorials seta. Kada sam ja ovaj set naručila, Ofra mi je poslala dva testera Red Carpet Color, dve male, kao u Sephora što imate one testerčiće u onim kesicama, i jedna je bila dark, jedna je bila medium i pisalo je body lotion, odnosno body shimmer gel ili nešto tome slično, a ne body glow je pisalo, sad ovdje ispred sebe imam full size koji sam kupila. Otvorila sam to, namazala na sebe, bilo je ono šta, kaže da može na lice i na telu i da se promući kao preupotrebe. Zatim sam ovom napisala Ofrinu stranici, ljudi, šta je ovo? Zatim su mi ljudi objasnili sve onako redom šta je, zatim sam rekla da li mogu da dobijem, odnosno da kupim full size i kupila sam. Dva dana nakon toga je stiglo na moju adresu Red Carpet Color u nijansi medium, body glow 150 ml ima. Nazad ima sjajan opis i deklaraciju koju ću vam ja svakako pročitati. O čemu se zapravo radi? Radi se o jednom savršenstvu koje košta 2600, toliko sam ga ja platila, ili je nekih 200 dinara bila dostava, on 2400. Znači, stigao mi je paket, ja sam platila 2600. Eto, prilike. Prvo, jedna vrlo luksuzna, vrlo fina ambalaža koja nije plastična, ako vam to nešto znači. Kaže ovako,
Dobro promućkati, sipati pumpicu, razmazati po nogama, rukama, ramenima i svuda gde želimo da sijemo. I kaže ovako, sačekati 5 minuta pre nego što se obučemo, da bi se losion osušio. Odlična stvar što možete da nosite s vama na more, što pumpica može da se zaglavi i odglavi. On izgleda ovako, imate, rekla sam i nijansu, light. Da, ja sam uzela medium jer ja sam dosta tamnija. I on kad se, da, vi to vidite, neverovatno se brzo suši. Ima fin miris, ali ništa sad, nešto da padnete u nesvest, ali ima jako lep miris. I on izgleda ovako. I sad, šta je najbolja strana? On fino prekriva, tek sad vidim preko tetovaž. Da. Nenormalno je. Nenormalno dobro izgleda. Ajde, ostavit ćemo ga na ruci malo, nek se osuši. E ovako, šta sad nazad kaže? Zašto me fascinira ovaj proizvod? Da se mi ne lažemo pod jedan, zato što kažu da je ovo jedan od top, ne znam nija koliko, 10, čini mi se, omiljenih Bions proizvoda. Znači ono što ona negde koristi. Kaže da je odličan da pokrije vene, kapilare, celulit, strije i da kožu učini seksi i mlađom i zdravijom. Ja sam bila u fazonu, kako? U stvari, šta se dešava? On ima efekat čarapica. Mama, kako se zove one čarape? One što ja ne volim da nosim zimi. Ne bre, kako se zove one? Hula hopke. Znači, ima efekat kao da ste navukli hula hopke. Čarape koje ja inače ne podnosim da nosim, ne nosim ih ni na minus 10. Tako zagladi nogu, znači ne nestaje celulit od ovoga, apsolutno, vidi se svakako po koja modrica. Međutim, to sam ja uživo bila skeptična, uživo džene na fotografijama. Takav Photoshop uživo. Zaista sam oduševljena s ovim proizvodom. Nije mi trebalo dugo da provalim njegov učinak, 2 puta ga namažete, islikate se, vidite, primaknete. Kako je ovo meni sjelo na bazenu? Ja sam s ovim došla na bazen, zato što sam trebala da odradim par fotografija, pa naravno da se istuširam da bih mogla, jel te, u bazen. Vi ne možete da zamislite šta je ovo na suncu. 100.001 šljokica i sve vreme po nogama, odnosno po celom telu ovaj šimer. Negde sam pročitala da može i na lice, ako vam je to uopšte bitno i ako vas to zanima. Još jedna dobra stvar, odnosno još jedna super stvar, kaže ovde kao disclaimer da je Red Carpet Color preporučen od profesionalnih šminkera širom sveta. Divna stvar. Ako vam nije žao 2600 ili 2400, 150 ml ovoga, čini mi se da će jako dugo da traje. Pitajte da li ofre dalje ima, zato što su meni spomenuli da je sve planulo pred mature. Devojke koje su znale za caku, ja uopšte nisam znala za ovaj brend, da ga bi on koristi, da uopšte postoji. Znam za razne iluminatore, znam za sve te neke stvari, ali nisam znala. Ono što još oni tvrde, da se ne preslikava na odeći. To nisam testirala, to apsolutno nisam videla, ali mogu vam reći da se on jako brzo sasuši i da vam on čak tu i neku malu boju. Nadam se da vidite razliku. Daleko od toga da sad umurati neko samo potamnjivanje, ali je eto fantastičan i ovo baš mogu da vam preporučim. Sljedeća stvar koju sam dobila, ovo sam dobila od Ofre, da na poklon. Hajmo prvo stvarčica koja mi je sjajna, zaista sjajna. I Ofrine stvarčice su generalno baš mililitraže ogromne. Ovo je Makeup Fixer, 240 ml ima, njegovu cenu nažalost ne znam, ostavit ću vam dole Ofrinu stranicu na Instagramu koja ih možete pitati. Čep ne dolazi sa ovim, ovo je fiksator za šminku i Bogu hvala da je stigao jer sam sve živo potrošila. Ako ste pre ovo gledali potrošene proizvode, onda ste videli, ako ne, vidjet ćete. Divno izlazi, divno miriše, nemoguće dobro, nemoguće dobro, ne miriše apsolutno ni na kakvu voćku, ni na vanilu, ni na karamelu, ni na kokos, ali divan miris ima. On u sebi ima, dobro, da, kaže da će držati na mestu rumenilo, senke, puder i korektor, light mist je u pitanju, divna stvar. E sad ću ja samo da nađem informaciju šta on sadrži u sebi. Znam da ima kamilicu, to znam da ima. Kaže da je na bazi vode i aloje i kamilice, zato i predivno miriše. Eto, na kojoj bazi, koji su mu otprilike sastojci, naravno ovde apsolutno imate sastojke. Divna stvar, čini mi se nepotrošiva stvar, jako lepo fiksira šminku, jako lepo drži na mestu. Ove dve stvarčice u kombinaciji. Sljedeća stvarčica i poslednja od Ofre, odnosno dobila sam još jednu, ali s obzirom da ne mogu da isprobam 150 stvari u isto vreme, odlučila sam se prvo za ovu i ovo sam dobila. Eliksir, energija eliksir otprilike, anti-age je u pitanju i za ovo imam napisano šta je. Kaže da ovo Ofra naziva baterijom koja tonira i osvežava kožu, ima antibakterijska svojstva kao i umirujuća, posjeduje anti-age efekat koji obnavlja ćelije kože. Ovo je voda, vi ovo morate da vidite. Ovo je voda.
ovo je savršeno. Ja ovo nanosim, tečnije od Viši Mineral 89 i HD Lab. Voda koja odmah upije. Ja ovo istisnem na ruku i samo utapkam u lice. Za sada mi se vrlo sviđa, dosta manje se lepi od HD Labu. A HD Labu znate da obožava. To bi bilo to što se tiče ofre. Ok, hajmo na Looms. Od Loomsa imam još 3 noviteta, ali neću sada da im pokažem, pričat ću o njima. Kada je Looms u pitanju, izvukla sam bronzere, sačekajte sekund. Znate mog old school drugara, Looms bronzer Uni 1.04, on je, mislim, vidite na šta liči, totalno izravnjen, ovo je godišnji favorit, ovo je nešto što koristim u nedogled. Međutim, kako dolazi lepo vrijeme i kako je leto, treba nam taj neki sjaj, zato su mi većina proizvoda ovdje u duhu leta, sjaja, prozračnog izgleda, zdravog izgleda, 2 bronzera. Ovaj nisam do sada nijednom probala, a ovaj jesam od pretprošle godine. Međutim, trebao mi je backup, Looms u nijansi 02, čuveni amber. Ovo meni definitivno, ljudi, nije bronzer, ni u kakvom slučaju ovo meni nije bronzer. Ovo je jedan ozbiljan drugerijski highlighter koji se ne trusi, koji ima maznu teksturu i izgleda ovako. I na... Ojoj, onda ću preko niki, preko red carpet. Evo ga, ovdje, nadam se da ga vidite, maznu, divnu teksturu, ovo je meni jedno savršenstvo, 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 mislim i moj će lagano da se izlubi, odnosno da se izravnja, divna, divna, divna stvar, nadam se da vidite koliko sija, ovo zaista obožavam. E, kada smo kod sljedećeg bronzera, ovo je Amber, ovo je 01 Summer Time, i svi bronzeri imaju istu gramažu, da, sva tri koje možete naći su, Amber ima 9 grama, ha! Bravo, bravo, Looms, znate šta je potrebno. Ovo se zvanično vodi kao bronzer, ovo se vodi kao mineralni bronzer, što bih ja definitivno prekrastila u jedan dobar drugerijski highlighter. Ovo je bronzer koji, za razliku od ovog mog omiljenog, odnosno godišnjeg favorita, ni u kakvom slučaju nije mat. Nadam se da to možete i da vidite. Dakle, ovo je potpuno, ovaj dole je potpuno mat, ovo je gore šimerasti bronzer koji sada imam na licu, koji se uklopio s ovim Niki Tutorials highlighterom i prosto daje taj neki prozračni blistavi tjen. Izgleda ovako, ne ostaje narančast, ako sam ja narančasta, onda će vam biti narančasto, već daje taj neki, evo ga, divan, divan, divan sjaj, divno se razblendavaju, zlaćano, bronzano, ja obožavam ove proizvode. Što se mene tiče, na tržištu su sa bronzerima igricu prešli definitivno Looms proizvodi. Obožavam gomilu njihovih proizvoda. Postoje neki koji mi manji, koji mi više odgovaraju, koji jesu moja šoljica čaja, koji nisu, ali bronzeri su za mene, što se njih tiče, pobednici definitivni. Imam još nešto što sija, naravno, u favoritima ćete gledati ostatak. Velnea Gold Shine kolekcija, o kojoj sam vam već pričala, prošlim favoritima, za ono njihovo čuveno ulje što sija, koje je bilo 350 dinara, 50 ml ima, allergen free, paraben free sa pantenolom i ovo je kremica koja naravno sija, apsolutno u duhu, ovako izgleda, sad ću vam pokažem, apsolutno u duhu ovaj leta, mora da sija. Specifičan Velnea miris, pomoranđa, tako je, losion koji će mi biti u favoritima, koji ćete gledati je baš Velnea Gold Shine linija, pomoranđa miris, jafa, visno jedna hodajuća jafa, ne možete ovdje da vidite kako sija, gomilo sitno samlevenih zlačanih šljokica, zaista je divan, divan proizvod, ja sam neko ko ne koristi pretjerano puno tokom leta kreme za ruke, ali kad god se setim previše šminkanja, pereš ruke, previše pranja četkica, sudova i svega redom, ja uzmem ovaj i namažem ruke. Žao mi što ne možete da vidite ovo. Predivno, predivno sija. Ok, sljedeće stvarčice imamo od NYX-a i zaista zaslužuju ovdje da se nađu. Prva i osnovna je, koju sam vam spomenula već u videu, vi birate moj make-up look, NYX Glitter Primer, 10 ml ima. Pratila sam ga u NYX-u ili Aleksandra Cosmetics-u. Recimo nekih 800 dinara, ne mogu se baš tačno setiti. E sad želim da vam pokažem na delu šta on radi. Uzela sam i NYX glitter u nijansi 06, njihovi čuveni gliteri koji imaju nešto mnogo, 2,5 grama. Da, imala sam na očima u giveaway-u 60.000 sa onim crnim kao eyelinerom, pitali ste šta je, bilo je ovo. E sad, gledam. Ja sam skinula onaj stoper da bih četkica mogla da uzimam. E sad, svuda sam ja masna i svuda sam ja... Da, ovo se inače ako za mene već osušilo. Sad sam ja svuda sebi napravila bazu da vi to... Aj probamo ovdje. Evo. Znači, uzmete na prst i kad namažete bez... Da li vidite? Kad namažete bez baze. Znači, ajmo ponovo. Bez baze.
Sad ćete da vidite zbazu. Nije ni čudo što je svi hvale. Trunčica je potrebna. Hajde da uzmem ovde. Ponavljam da nemam ništa. Zaista, onako, kao pa silikonska. Ima tu neku finu bojicu. U principu ništa što treba da nosite samostalno. Zatim istim prstom uzimam NYX Glitter. Obožavam proizvode koji pričaju umjesto mene. Aha. Obožavam proizvode koji sami dokazuju. Jel imate nešto za reći? Sjajan proizvod. Sjajan, sjajan, sjajan. Svakom kolegi šminkeru zaista ovo od srca preporučujem. Ili vama u krajnjem slučaju koliko volite ove glitere. Ako to koristite, nema. Ogrešila bi jako dušu ovaj crni proizvod, odnosno ovaj prah glitter, zato što sam bila u fazonu, ok, ovo se lepi našpa, mislim, zalivam se sve vreme sa šljokicama, ali eto. Uglavnom, što se mene tiče, ovo je jedan jako, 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 jako dobar proizvod. Imam još dve stačice od NYX-a, izgledaju ovako, i ove sam odvojila kao neke koje su mi se najviše svidjeli. Dobili smo u PR paketu i posle NYX-ovog eventa tonu nekih različitih sjajeva, karmina sjajeva itd. Ovaj me je ozbiljno oduševio, ovaj je u nijansi Butter 06 i ovo je NYX Lingerie Glitter. Znači, nije onaj njihov klasičan tečni karmin, on izgleda ovako, ima divan aplikator i još divni miris. I sad zaista više ne znam gde ću staviti. Evo ovde, punu pigmentaciju ima, apsolutno punu, evo ga. A nevjerovatno lepo sija. Ne lepi se, to mi se jako sviđa i divna boja. Ja volim ove nijanse, ja sam pristalica ovih nijansi i neuporedivo su mi ne, recimo, bolje za leto nego za zimu. Imam još jedan koji mi se jako sviđa onako na dnevnom nivou, u nijansi She 02 ili Shy, ovako izgleda. I on ima nešto rozikasto, brownkasto, gotovo je neprimetan, ne lepi se, divno uveća vizualno usne i divno također miriše i vrlo, vrlo, vrlo sam stvarno zadovoljna i vrlo mi se dopalo. Posljednje dve stvarčice koje imam za vas u ovom videu su Sunkiss, jednu sam namjerno uzela da opet uporedimo, naravno, a drugo je, naravno, u duhu, da li da ovo da se zove ovaj video majkom poljubim, glow utisci proizvodi i noviteti, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom Sunkiss paletu koja je ogromna, 4x7, 28 grama highlightera u jednoj paleti, ovo je za ženu poput mene. Ovdje dolazi ogledalce i ovdje dolazi zaštitna folija koju sam ja skinula. Ogledalce, odnosno paleta je savitljiva, što znate da obožavam kada su radne palete u pitanju, što ova svakako jeste zbog opet izbora nijansi, jer negdje vam lepo omogućava da uzmete proizvode. A sada hajde da poskidam ovo sa ruku da vidite svočeve. Ok, ruke sam obrisala. Ostavit ću vam online kozmetika sajt ispod. Pogledajte ljudi, sajt savršen je, savršen je i mislim da je totalno nepravedno zapostavljen Sunkiss asortiman koji uključuje i penu koju znate da ja obožavam i koju se kunem i šaljete mi da po mojim preporukama uzimate i da ste zadovoljni i moj posao je tu završen. Do neba vam beskreno hvala, hvala vam. Kako se vi meni zahvalite što ste kupili nešto što vas je oduševilo prema moje preporuci, tako i ja od srca se vama zahvaljujem što ste se usudili to da kupite i što mi pre svega verujete. Iskreno se nadam da vam nikada to poverenje nisam prokockala. Eto, to prosto želim da znate. Ok, imamo 4 nijanse. Idemo prvo od najtamnije, kao što sam rekla, i za highlighter od Niki. Ne trusi se ni trunčicu, kao što se nadam da vidite boja. Ludilo. Također ću ga intenzivno koristiti kao senku. Nadam se da vidite zašto. Ludilo je. Ludilo. Zaista, zaista. Ja sam znala da će biti ludilo s obzirom da imam Sunkiss Baked to Perfection Smooth Highlighter i rumenilo o kome sam vam pričala. Hajmo sad da napravimo poređenje. Znači nešto što ne znam što da vam kažem. Kada je neki taj drugerijski rang u pitanju, odnosno taj neki cenovni rang, ne znam što da vam kažem. Sem da me malo za ulicu više oduševilo ovo nego ovo, s obzirom da ovdje raspoložim sa 4 različite nijanse. Znači, to je ta neka klasično brown. Ta neka šimerasto vanila, odnosno ta neka perla, izgleda ovako. Vidite da se ni trunčicu ne trose. Evo je ovdje. Nestvarni su. Onda, jedna koja je meni omiljena je ova. Sada ne znam kako ćete tu tačno vidjeti, pogotovo zbog ovog hologramskog momenta, ali ovo je Kajsija roza, znači ovo je potpuno roza, ne znam kako vidite, ova je ta neka Kajsija zlaćano roza, želim da vidite kako ona izgleda. I više namjenske su svakako, evo ovdje, znači ta Kajsija,
I kako je povučete, tako iz nje počinje da izbija to neko divno zlato. I svi se veoma lagano blendaju, kao što se nadam da vidite. Svi su veoma kremasti. I čak ako vas na dodir uplaši kad radite swatcheve, unutra su prilično tvrđi, kao da su pečeni, a na ruci se nevjerovatno blendaju. I poslednji koji imam ovde je roz. Takođe se ne trusi. I njega ćemo da stavimo ovde. I ovo je baš roze. Sa nekim ocijajem ljubičaste, beličaste. Šta da vam kažem, obožavam moje video. Ovo je s takvim rakom, ovi utisci proizvodi, da vam ne mogu dopričiti. Ja sam srećna kao malo dete. Još samo da ovo bilo mleko za telo, ja bi bila definitivno od 100%. Tako da, eto, obavezno obratite pažnju na sajt online kozmetike. Naći ćete fantastične stvari po veoma pristupačnim cenama. Radne, beauty aksesoare koje ja posjedujem, kao što su štapići za make-up, tufere ogromne za skidanje šminke, sredstva za samopotamnjivanje. Naručila sam, odnosno sad ću da naručim i Sunkiss primer, odnosno kao, ne znam kako da vam objasnim, kao što je terakota, ne znam da li možda znate, nije primer za telo, nego je nešto na ovaj fazon, samo dosta tamnije kad se pucrni, ako se pucrni ove godine. Tako da obavezno obratite pažnju, ima i kod nas, često mi javljate da obožavate njihovu šminku i njihove proizvode, da ste ih kupovali preko, sad su vam dostupni kod nas, za veoma pristupačan novac. Ovo je zaista jedna paleta koja oduševljava. Kažem opet, svaki ovaj pot, svaki highlighter ima 7 grama. Još jednom da vam prikažem ovaj video u jednu sekundu. Divno, zaista divno. Ok, ja zaista svoje uzbuđenje oko ovog videa u kome sve živo sija, svaki proizvod, nisam mogla da sakrijem. Da, Karvin na ustima, Nikica slatkica i Ardell trepavice 113, čini mi se glamur, tako nešto. Ljubav vas puno, hvala vam beskreno na gledanju ovog videa i vidimo se veoma brzo, 2-3 dana.